Poljoprivredna škola Šumatovac na upisu u prvom upisnom roku nije prošla dobro, zato što smo od 90 mesta upisali ukupno 41 učenika i to po strukturi za poljoprivrednog tehničara od 30 učenika prijavilo se svega 12, za veterinarskog tehničara od 30 prijavilo se 16, a za trogodišnje obrazovne profile za pekara od 15 mesta prijavilo se 6 i za mesara od 15 mesta prijavilo se 7 učenika. Tako da je ukupno 49 slobodnih mesta za drugi upisni rok. Evo, mi smo sada primili nezvanične izveštaje za drugi upisni rok. Dobili smo svega još 3 učenika, 2 za obrazovni profil veterinarski tehničar i jednoga za obrazovni profil pekar. Imaćemo još dosta slobodnih mesta i kad se završi drugi upisni rok koji je sutra. Znači, sutra je predviđeno prijavljivanje učenika za drugi upisni rok. Očekujem da i posle tog avgustovskog upisa bude još uvek slobodnih mesta u poljoprivrednoj školi. Prema postojećem broju učenika ugroženo je formiranje odeljenja, jer Ministarstvo prosvete je izdalo jedno stručno uputstvo u kome se kaže da nema formiranja odeljenja ispod 15 učenika u odeljenju. Tako da, evo, mi nastojimo da pređemo tu kvotu od 15 učenika da bismo ispunili uslov da formiramo sva 3 odeljenja u našoj školi. Pa moram da priznam da ti stavovi Ministarstva prosvete jedni sa drugim nisu u saglasnosti, tako da ja ne znam šta tu možemo očekivati što se naše škole tiče.